¿Sabe eso a un legua de agua? ¿Sabe eso a un legua de agua? Ovo je čudoleon. Hala. Čuva, čuva se. Čuva, čuva. U ahožnost do zanide. U ahožnost do zanide. Iz bata je robo, bata ću. Vjava, vjava, reći. Hajde, vajmiš posto. Kada sam razli? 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 Evo ga, lata di je gožjacu izme. Polno, ovdje što su. Deloram, não?